Želim prvo da se zahvalim vama iz muzeja, tebi, Saši, svima koji su pomogli, naravno Radmili i njenoj ekipi, Radmila koja uredila ovu postavku. Da je lepo prvo kad se vidi da ustanove kulture sarađuju na ovakav način, da se uzajemno pomažu. Sa druge strane, lepo je kad grad sufinansira projekat Ministarstva kulture koji ste vi inicirali i to je nešto što stvarno želimo da baštinimo i u budućnosti. Što se tiče ovih odlikovanja, kako sam ja pročitao u poziciji 199 odlikovanja, pa jeste, oni su svedoci vremena koje je bilo, svedoci da su neki ljudi postojali i svedoci njihove hrabrosti kada su ratno odlikovanje u pitanju, a kad su mirnodopska odlikovanja u pitanju svedoci uspeha. Međutim, sve to opisuje neke epohe i mnogo je važno da čuvamo te predmete, oni su mnogo više od običnih predmeta, kao što si sama rekla, naše kulturno nasleđe i nadam se da će i porodice, naslednici, ljudi koji su bili hrabri iz svojih kućnih zbirki se priključiti ovako jednoj važnoj zbirci gde možemo da vidimo od albanske spomenice, Karađorđeve zvezde, medalje za hrabrost, švedskog krsta koji si mi malo pre objasnila odakle potiče, pa preko odela, uniformi i svega ostalog. Posebno sam dirnut slikom Svetlane Tetaruski koju i ja poznajem skoro 25 godina. Poznavao, nažalost, ona je sada pokojna. I svedok sam njene strasti prema ribolovu na Nišavi, naročito. Tako da, zaista, hvala vam svima što ste došli po ovom vremenu. Hvala vam što ste organizovali ovu izložbu, neka ih bude više. I nadam se da će zbirka biti sve veća i veća iz godine u godinu kako vreme prolazi i da naš kulturni program u toku cele godine na ovaj način bude bogatiji. Hvala vam još jednom i proglašavam izložbu otvorenom.